Samo dan nakon raspisivanja lokalnih izbora, opštinski odbor Srpske napredne stranke Opovo predao je opštinskoj izbornoj komisiji lokalnu izbornu listu Aleksandar Vučić za našu decu sa overenim potpisima i kompletnom dokumentacijom. Zajedno sa svojim saradnicima i aktivistima stranke, dokumentaciju je predao predsednik opštinskog odbora dr. Zoran Tasić, a od strane opštinske izborne komisije konstatovano je da su svi propisani dokumenti predati. Vrlo brzo, nakon što je juče predsednica Narodne skupštine Srbije Maja Gojković raspisala lokalne izbore za odbornike u gradovima i opštinama, građani su počeli da dolaze u prostorije opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Opovu kako bi dali svoje potpise za listu. Opovački naprednjaci su se dobro organizovali i tokom jučerašnjeg popodneva sakupili potpise za lokalnu, ali i pokrajinsku i republičku listu. Tasić se zahvalio građanima na podršci u prikupljanju potpisa i poverenju koje imaju u politiku Srpske napredne stranke i predsednika Aleksandra Vučića. Ja moram da kažem i da se zahvalim prvenstveno građanima opštine Opovo koji su u velikom broju podržali ne samo listu Srpske napredne stranke na lokalnim izborima, već i na pokrajinskim i republičkim. Moram da kažem da smo za nešto manje od 24 sata uspeli da prikupimo više od 600 potpisa, što dovoljno govori da su građani Republike Srbije i opštine Opovo prepoznali politiku Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i da je podrška ovako velikog broja građana na lokalnim izborima ovde u Opovu definitivno potvrda dobre politike koja se vodila prethodne 4 godine. Na pitanje kako će teći predizborne aktivnosti, Tasić poručuje da kampanja počinje već ovog momenta i zasnivaće se na neposrednom razgovoru sa građanima. Što se nas tiče, za nas kampanja bukvalno počinje ovog momenta. Cilj naše kampanje jeste da obiđemo svaku kuću, svaku ulicu, svakog građanina, da razgovaramo, da istrpimo kritika i ono što želim da kažem jeste da prezentujemo i da predstavimo šta smo to radili sve ove 4 godine. Ne samo kao lokalna vlast, već i ono što je urađeno i na republičkom i na pokrajinskom nivou. Cilj naše kampanje nije da se bavimo opozicionim, da kažem, političkim strankama, već će cilj naše kampanje biti isključivo predstavljanje izbornih rezultata prethodne 4 godine. S tim u vezi smo uspeli da uradimo jedan ozbiljan reklamni materijal koji će biti prezentovan našim sugrađanima i naši aktivisti, funkcioneri Srpske napredne stranke će obići svaku kuću, svakog čoveka, razgovarati i pokušati da u neposrednom kontaktu predstavimo sve ono što smo radili 4 godine. Predsednik opovečkih naprednjaka je izrazio želju da predstojeća kampanja bude fer i korektna i da će se isključivo baviti interesima građana Opova. Želim svima da poželim srećnu izbornu kampanju, našim konkurentima naravno fair i korektnu kampanju. Mi se nećemo baviti njima, bavit ćemo se isključivo onim što smo radili ove 4 godine i isključivo interesima građana naše opštine. U međuvremenu, večeras su 19 časova, opštinska izborna komisija je proglasila listu Aleksandar Vučić za našu decu pod rednim brojem 1, a kako saznajemo, prvi na ovoj listi nalazi se aktuelni predsednik opštine i predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Opovo, dr. Zoran Tasić.